kako je Samar i Krivula opstala. Puna je kamenja, znači. Mislio sam da je tu. Nije zavezana. Ja sam mislio da je zavezana. Samar se raspa. Oho. Znači, pivo je puno. E, ja sam smišljao šta ću ostaviti, ali ovaj je stvarno smislio. Pivo je tu. E, pivo ću ja uzeti, bit će kod kuće. Neću ga otvarati. Biće to uspomena na novo veranje ovdje. A popao sam se zahvaljujući grabićima nekim, kao Tarzan. Smotao sam grabovinu pa se jedne litice na drugu. A piva je puna, ovo je fora. Ja sam mislio ostaviti neku mramornu kocku, ali nije mi se dalo, ali donijeći je. Pa tako da ostane isto uspomena za kocku, ali nije mi se dalo, ali donijeći je. Pa tako da ostane isto uspomena za